kakav hit. Ma pokidaće. Ja dočekam oktobar. Ali serija izlazi u januaru. Ja pričam o Sinidinom koncertu. Pogledaj seriju. Hvala. Evo. Ko je onaj lik tamo? Koji lik? Alo bre, da sam tako htjela pa prišla bi mu sama pa bi ga pitala. Je li to sin od onog glumca? Ma kakav sin s nama? Ma jeste sin, znam ga. Pa znam i ja. Odakle? Pa nemam pojma. Sa Insta. Pa da, naravno, kako drugačije. Hoćeš ti kažem ili nećeš? Molim te. On je drug od onih mojih što su iznajmili onaj splav. Koji tvoji? Pa nisu moji, nego su Acini. Ti nađeš više novog dečka? Devika nas dvoje nismo zajedno 2 godine. A, pa dobro, onda okej da se dalje družite, da i dalje pijete kafe i da njegove drugove doživljaš kao svoje. Gotivni su mi. Te, to nije normalno. Molim, ti imala si jednog dečka u životu. Pritom ne računa masne fote koje smo igrali u osnovnoj. Sorry. Dobro, ja imam kriterijume i ja biram. A jel bi izabrala ovog? Jel dovoljno razbacan kao Jose Armando? Ono šta znam, ja više volim domaće sapunice. Eto i ovaj je naš domaći. Pazi, ima jedan lik koji igra sa Acinim drugarima fudbal nedeljom. Ja ga pratim slažno zato što je mnogo lep lik. Ali, taj lik kači ovog tvog lika. Izgubila sam se kod lika. Moj lik kači tvog lika. I kako se zove lik? Ovaj lik? Pa ne znam, nema Insta. Kako bre nema Insta? On sigurno ima ženu, decu i ljubavnicu. Jesi sigurna da je on? Ma ne 100% kad ti kažem. Odakle bi ga ja znala? Pa istripovala si ženu. No, nisam istripovala. Ja sam se vraćala iz WC-a, on meni ovako kaže, kako si? Iz čista mira on tebi. Da, on meni iz čista mira, ne, ja sam videla da ga ja znam. I onda sam ja njemu prišla i rekao, čao, gde si? I on meni kaže, kako si? A potpuno me zbunio, zašto ovako gleda kao fudbal, pije cećenu i sad ušte ništa ne znam šta se dešava, ništa mi nije jasno. Čekaj, ako ti znaš onog mog lika i nisi mi rekla, ću te. Kako ja mogu da znam lika kog ni ti ne znaš i kako možda kažeš da znaš lika kog nisi ni upoznala? A gde si bila prošlog vikenda? Ma kod kuće čoveč, učila se ispiti. A što ti njemu ne bi prišla? Bože, sačuvaj. Zašto? Šta fali? Ne, nema šanse, pa da me ne shvati pogrešno. Pa šta, shvati da ti se sviđa? Pa šta to ima loše u tome? Sad, naravno ti se sviđa takav lik, taman možemo da izađemo nas 4. Koji 4? Ti, on, ja, njegov drug. Jesi ti normalno? I šta ćeš da radiš? Šta ćeš da pričaš ti sa tim likom kad sve znaš o njemu? Vi nemate o čemu da pričate. Pošto ja bi ga pustila da on priča samo sebi, taman da vidi da li čovek laže. Bože, to nije normalno. Šta nije normalno? Znam da nije normalno, ali izašao mi je na Exploru. To je sudbina. To nije apsolutna sudbina, nego ti da prestaneš da blejiš na tom Instagramu. Da prestaneš da odugovlačiš i da odeš. A što da idem tamo? Što da idem tamo? Ko da se od meni sviđa? Što mi se ne sviđa, nego mi dečko samo onako simpatičan. Pa dovoljno je piči. Ma ne mogu glupo. Da nije glupo, aman žena, on je tebe prepoznao. Je te pitao kako si? Jeste. Pa onda sad odeš tamo i kažeš, odakle si mi beše znamo? Sa naglaskom na beše, da bi znao da te se seća. Dobro, ajde, idem. Dakle, Nata zna Mihajla Andrića. Koga? Izvini, ja sad tamo sa drugaricama i sve vremena sad nešto kao razmišljam. Dakle se ti ja beše znamo? Nisam siguran. Da, dobro. Izvini. Pa, jel možete nekad u životu da se informišete malo? Piću se, ne prvo ću tebe dobijem, pa ću sebe dobijem. Sad će Vala da te zapamti, a i ti njega. Ja moram ti da šetam. Pozdrav, majke mi niste normalno.